danas smo ovdje da inspirišemo mlade ljude i želim da im stvarno predstavimo pravu sliku onog što je Dubaj danas. Koji su to najčešći mitovi? Da će ti graditelji pobeći negdje ili nestati. Kako izgleda plata? Ne postoji plata. Koliko je bila tvoja najveća prodaja do sada? Generalno se vrte te manje brojke, ali češće. Da li misliš da ti je naš balkanski mentalitet pomogao ili možda odmogao u ovom okruženju ovdje? Definitivno pomogao. Nema uopšte razloga za neki strah. Pozdrav i dobrodošli u prvo zvanično izdanje podcasta Dubai na balkanski način. Ja sam Dušica. Vodit ću vas kroz priče koje ovaj podcast donosi. Ovdje ćemo pričati o životu, poslu i izazovima naših ljudi koji su svoj put našli na Bliskom istoku. Svaka epizoda doneće korisne savjete, inspiraciju i možda poneki smeh. Sve naravno na balkanski način. Danas imam zadovoljstvo da ugostim Ivanku. Ona je agentkinja za nekretnine koja u Dubaju gradi svoju karijeru još od 2016. Pričat ćemo o tome kako je stigla ovdje, šta je inspiriše, pričat ćemo o tržištu nekretnina, o poslu agenta, ali i o životu u Dubaju, izazovima i svemu onome što ovaj grad čini posebnim. Ivanka, dobrodošla. Dobar dan, Dušice, hvala što si me pozvala. Vrlo sam srećna što sam tvoja prva gošća u ovom podcastu. Želim ti puno sreće u tome. I danas smo ovdje da inspirišemo mlade ljude koji su spremni za neki novi korak i želim da im stvarno predstavimo pravu sliku onog što je Dubaj danas. Dubaj deluje jako intrigantno našim ljudima na Balkanu i često me čak i dan danas, posle toliko godina, pitaju kako sve to zapravo izgleda. A ti si neko ko ovdje također jako dugo, pa bih voljela da mi kažeš šta za tebe predstavlja Dubaj, kako bi negdje iz svoje perspektive opisala ovaj grad? Pa Dubaj od prvog dana, od kad sam ovdje, stvarno me ne prestaje da me inspiriše. Od prvog dana se osjeti ta energija, motivacija na svakom koraku. Ljudi su stalno u žurbi, rade i zaista je nemoguće ostati nemotivisan. I stvarno iz dana iz dan konstantno se gradi, konstantno raste i svaki put kad pomislim da je nemoguće nešto novo da izmisle, nečim novim da su napreda, oni stalno imaju nove projekte koji su na 5 godina, na 10 godina sa novim inovacijama. Tako da zaista je nemoguće ne ostati u korak sa njima. Voljela bih nekako da krenemo od samog početka. Kako si se ti uopšte našla u Dubaju i kako je sve počelo? Pa iskreno, Dubaj uopšte nije bio moj plan u početku. Kao i većina naših ljudi sam htjela da odem u Ameriku, međutim bila sam odbijena za vizu i sad iz ovog ugla vidim prednosti i zašto se to desilo. I moja drugarica je živjela ovdje i radila i rekla mi dođi za Dubaj. I onda sam ja na njenu ideju došla ovdje kao turista. Ostala sam mjesec dana i automatski sam shvatila da je ovo grad sa mnogo država, generalno Abu Dhabi i Dubaj, sa jako puno potencijala i shvatila sam da Srbija nema taj kapacitet mogućnosti gdje sam ja se videla. Nakon završetka fakulteta, to sam htjela da naglasim, ja sam završila master, državni fakultet i nisam vidjela način ni nikakvu motivaciju u Srbiji. I Dubaj je bio jedina prva opcija i tako sam došla i ostala, dobila prvi posao i više nije bilo nazad. Da, interesantno i stvarno mislim da je to ono nešto što jako često čujemo jedni od drugih. Došla sam na par mjeseci ili čak došla sam na par dana i onda godinama kasnije evo nas i dalje ovdje. A reci mi, da li postoji nešto specijalno što te je privuklo da baš onda ovdje ostaneš i gradiš svoj život i karijeru u ovom gradu baš? Pa specijalno ljudi koji su stvarno, svako ko je ovdje je u poslu. I generalno nailazimo na ljude, ja verujem da i ti si naišla na gomilu tih ljudi koji su tu i da ti pomognu i da ti daju ideju. Ja se sećam, ja sam tada radila za jedan restoran. Jedan čovjek mi je prišao i rekao, ti si toliko komunikativna, ti bi trebala da radiš real estate. Ja ću biti iskrena, ja nisam znala uopšte o čemu on priča. Real estate, ja sam izguglala, to je prodaja nekretnina, ja uopšte nisam znala, on je meni dao tu ideju, meni to ostalo u glavi tada, međutim nisam uopšte ni ja znala, mislila sam da treba neko ogromno znanje, neka škola za to i ja sam nekako zapisala sam to u telefon, jer tako volim da zapišem stvari i onda sam, to mi je ostalo i posle sam to našla kad je zaista posao našao mene, jer to se meni desilo. Da, slažem se. Dubaj je nekako grad koji te jednostavno gura da ideš napred i mislim da svi to ovdje vidimo i osjetimo tu energiju, te prilike i jednostavno poznanstva sa ljudima iz svih sveta, tačno tako. A reci mi, da li se sjećaš nekih svojih prvih utisaka? Postoji nešto što ti je bilo najteže da se privikneš u početku? Pa svaki početak je težak. Generalno niko od nas ovdje nije imao neki lagani početak.
i najviše privikavanje na kulturu, na način života koji je brz, ali toliko je ovde sigurno i sve organizovano da odakle mi dolazimo, ja mislim da stvarno našim ljudima, mi smo nekako istrenirani na teške uslove života i nekako ovde nam je sve ono nekako čak i olakšano i onda automatski čim imaš posao, ti znaš koji je tvoj plan dana i na konto toga organizuješ sve ostalo, tako da mislim kultura generalno i jezik kao ta barijera, učenje jezika i privikavanje, ali to je vrlo brzo kroz svakakav posao se dođe shodno. I moja sestra kad je došla isto jezik, ali svi smo to jako brzo savladali. Da, taj početak je uvek najteži tih prvih par meseci. Reci mi, da li misliš da ti je naš balkanski mentalitet pomogao ili možda odmogao u ovom okruženju ovde? Definitivno pomogao, zato što smo mi došli iz uslova gde sve moralo i da se trenira, i da se uči, i da se radi. I onda nam to ovde uopšte nije predstavljalo problem. Čak su ljudi ovde bili šokirani, oj, ti hoćeš i da radiš i ovo i ono i sve stižeš i prosto smo mi tako napravljeni za sve od svih trauma i ratova koje smo imali, tako da smo nekako, sve to je dobra jako priprema za ovo ovde i onda ovde sve nekako dođe lagano u tom smislu, ok, ako je samo posao, nije problem. Tako da generalno mentalitet, naš taj radni i istrajni nam je svima pomogao, a u nekom odnosu možda tom prenaglašeno odmogne, jer ljudi se uplaše od generalno našeg tog nastupa gde sve znamo i obrazovani smo i spremni i brzi i znamo i onda je to sve jako puno informacije za nekog ko ne može uopšte da shvati odakle mi dolazimo i koliko imamo toliko, kako da kažem, kompleksnu ličnost svako od nas, ja verujem. Slažem se s tim stvarno i baš to lepo objasnila jer isto smatram da taj naš balkanski mentalitet i tekako ume da bude prednost, a ponekad i izazov. Sad kad smo pomenule već te neke izazove života u Dubaju, hajde pređemo na ono što tebi savršeno ide, to su nekretnine. Hajde pričamo malo o tvojoj profesiji. Možeš li mi reći kako danas izgleda tržište nekretnina u Dubaju i koliko se promenilo od kada si ti počela? Pa ja sam počela da radim real estate 2017. Zatim sam imala pauzu 2019. i 2020. kad je tržište počelo malo pred COVID da bude nestabilno i generalno osjećalo se neki strah u ljudima i stvarno ništa nismo prodavali 2019. Mislim da je situacija ta bila generalno u svetu. Zatim nastupio COVID i tek posle 2001. do sad 2025. je stvarno real estate u punoj snazi. Međutim, ja znam i pre toga, od 2015. od kad sam ja ovde stvarno, i tad je bilo jako, jako veliko interesovanje za real estate, tako da je onako malo ide ka više, ka niže periodično, ali generalno sad je stvarno dobar moment, ljudi su obrazovani, ljudi su informisani, više nije tabu ni investiranje, ni kupovanje nekretnine na Middle Eastu, tako da nekako sve ide na bolje u tom nekom segmentu. Ja stvarno vidim da ljudi sve više i više su zainteresovani, specijalno iz naših krajeva, više uopšte nije nekako nepoznato. Svi već uveliko pričaju o tome. Na primjer, razlika je upravo ta da je tek kad sam krenula da radim real estate, ja sam morala jako puno da objašnjavam zašto. A više sad nemam da objašnjavam. Apsolutno sam preskočila tu temu zašto da se kupi neka nekretnina u Dubaju. Idemo samo na biranje. Šta? Kako i zašto? Koji je razlog investiranja? Da li investiranje ili korišćenje stana ili koja god druga opcija za rentiranje, ali nema više zašto, ljudi znaju zašto. Da, nekako su obrazovani i informisani. Apsolutno. I mislim da danas svako poznaje negde nekoga ko kupuje nešto u Dubaju i deluje da je tržište postalo pristupačnije nego što je bio to slučaj ranije. Uslovi. Generalno UAE svake godine dolazi sa sve olakšavajućim i olakšavajućim uslovima, sa sve većim motivacionim faktorima kao što su golden visa, olakšavanje plaćanja. Ljudima uopšte ne treba finansiranje što se tiče plaćanja ukoliko uzimate stanu otplatu, vi plaćate direktno taj down payment ili učešće direktno developeru ili firmi koja vrši gradnju zgrada, tako da bitno je da naglasim ono što stalno volim da objasnim, je da svaki graditelj, svaki developer koji uopšte dođe sa idejom i projektom da izgradi zgradu, oni moraju da izvrše uplatu na escrow account, to je jedan račun koji oni moraju da napune sa novcem
s kojima planiraju da grade i time vrednosti dobiju građevinske dozvole, pokažu državi da imaju novac da izgrade tu zgradu i samim tim oni svoje financije zablokiraju sve do momenta dok oni ne izgrade tu zgradu. Samim tim su investitori zaštićeni i znaju da njihov novac će biti, ako se zgrada ne izgradi, vraćen, tako da uopšte nema onih momenta kao što kod nas. I možda će se desiti, ja stvarno imam svakodnevno pitanja, a šta ako ne izgrade, a šta ako se ovo desi, oni ne shvataju koliko ovde to sve regulisano i to je stvarno neki akcent koji volim da naglasim da ne može svako da dobije dozvolu da gradi. I stvarno mora da prođe kroz sve provere i tek onda se ulazi u izgradnju. Hajde onda za sve one koji u stvari razmišljaju da naprave taj korak i da investiraju u Dubai, ali ne znaju dakle da počnu. Da li možeš malo detaljnije da mi opišeš taj proces prvi put kupovine? Pa ja uvek volim prvo da pitam par pitanja o načinu plaćanja, o iznosu, budžetu koji ćemo da uložimo, o lokaciji, koji je cilj, da li klijent želi da koristi stan, želi da ga rentira na kraju dana, da li hoće da ima način plaćanja je jako velika razlika u kupovini gotovog stana, gde automatski možemo da profitiramo i pravimo novac od investiranog iznosa, ili način plaćanja, payment plan, gde plaćamo u ratama, znači da učešće i onda posle rate. Tako da to su neke dve razlike koje prvo klijent mora da se odluči sam i na konto toga mi, agenti, čisto vodimo kroz proces klijenta i pomožemo da nađe najbolju opciju. Jer isto od 100% opcija nisu sve dobre, nisu sve na dobroj lokaciji i neki graditelji nisu provereni, odnosno 100% opcije 20% stvarno provereno i dobro. I onda je to naš deo posla gde mi moramo samo čisto da navedemo klijente da izabere pravu opciju od datih i da prosto napravi pravi izbor i da pomognem u tom procesu, ali generalno su sve olakšani, svakim danom je sve lakše i lakše i ono što je stvarno zanimljivo, to je moja specijalizacija off-plan, to je znači kupovina stanova u izgradnji, znači iz brošure, gde biramo stan na konto brošure i cenovnika. Od prvog dana kada graditelj da objavu da je počela prodaja stanova, mi biramo stan, daje se učešće nekih 20%, gde klijent ne mora da bude u državi, potrebne su samo informacije pasoš, e-mail i broj telefona i to učešće, down payment koje se šalje preko bank transfera, postoji neke druge opcije, ali to je najblaža opcija gde uopšte klijent ne mora da bude tu. Znači sve se radi online, sve se radi papirološki, dokumenti se šalju međusobno na potpis i prosto se posle, nakon 2-3 godine, recimo, prati taj payment plan do izgradnje, kad se dobija ključ i gde se plaća ta poslednji iznos, negde 50%, negde 60%, negde 70%, zavisnosti od svaki projekat različit, tako da to je neka onako najblaža i kako da kažem, jednostavnija opcija gde uopšte nema razmišljanja, prosto klijent je tu da kaže šta želi, koju lokaciju iznos, mi mu pomognemo u izboru projekta i odradi se taj početni učešće, dalje se prati payment plan. A recimo, interesuje me kakvi su uslovi ako neko sa naših prostora sa Balkana želi da kupi stan ovde? Da li banke ovde uopšte nude mogućnost kredita strancima? Nude, morate da budete zaposleni ovde i koliko ja znam sad, šta su menjali poslednjih, ali znam da morate imati konstantan prihod 6 meseci, nakon toga idete u svoju banku i morate imati jedan određeni iznos koji ćete dati kao učešće za stan, ostatak vam plaća banka i daje vam, s tim što mnogo lakše daju finansiranje na gotove stanove, za stanove koji nisu gotovi dobijate način plaćanja od graditelja, tako da te dve opcije postoje. Negde gde zgrada nije gotova, tu dobijate način plaćanja direktno od developera, a gde je zgrada gotova, tu možete potražiti pomoć od banke. Recimo, interesuje me, da li postoji neka lokacija koju bi ti posebno izdvojila ili preporučila za prvi zakup ili prvu kupovinu, a da ima dobar odnos cene i kvaliteta? To je odlično pitanje i iskreno ti kažem, ja se zapitam posle 10 godina ovde, zato što se konstantno menja. Grad raste konstantno i evo i ti si svedok da se generalno duplirala veličina grada. Grad rasti i na jednu stranu aerodroma i na drugu stranu prema Novoj Palmi i prema pustinji, grade se ostrvski projekti, tako da stvarno jako puno dobrih projekata, jako je teško uopšte predložiti nekom. Ja uvek predlažem 3 opcije gde onda klijent izražava svoju želju i naglašavamo uvek
prednosti i mane, ali recimo, ajde izvojit ću Dubai Islands, to je recimo nešto najinteresantnije trenutno, to je poluostrvo koje se gradi, sastavljeno 4 ostrva, konektovana su sa 3 puta ka kopnu i veće od sadašnje Palme, bit će golf tereni, marine, shopping mall, stvarno nešto fenomenalno. Već prodajemo projekte tamo u izgradnji, projekat je planiran za neke 2 godine već da bude live, već postoje hoteli koji su funkcionalni, tako da to je nešto što je vrlo blisko izvršetku. Za 2 godine već možete da generišete neki profit od uloženog iznosa, a uvek sve što navodi je mnogo više, kako da kažem, profitabilno za investiranje kao lokacije sama. Tako da, eto, naglasit ću Dubai Islands. Recimo, Mejdan, isto koji je jako blizu downtowna, jako tiha, family, porodična lokacija, blizu downtowna, opet ste malo izolovani, imate mesta za da izgradite kuće, postoji kuće, stanovi, zgrade, jako, jako dobra lokacija. Što se tiče downtowna, a što se tiče, recimo, uvek je Palma bila interesantna, sad imamo novu Palmu koja se gradi, međutim, to je na nekom 10-godišnjem planu izgradnje, tako da je malo odložen datum izvršetka projekta, ali recimo novi aerodrom, koji pretpostavljam da svi znamo, ali evo naglasit ću novi aerodrom koji dolazi na tu stranu Nove Palme, na putu ka Abu Dhabiju, takođe jako vrlo dobra lokacija za investiranje, zbog toga što će Abu Dhabi i Dubai biti konektovani novim metrom, ja mislim za neki 20 minuta će biti mogućnost odlaska i dolaska, tako da plan je governmenta da povežu Dubai i Abu Dhabi i samim tim Dubai će rasti na tu stranu Abu Dhabija. Tako da recimo Dubai Islands, Mejdan i taj deo ka novom aerodromu je stvarno top 3 lokacije gde ne morate da razmišljate, šta god uložite biće profitabilno. Da, i ja to primećujem, sve češće ljudi biraju nove i porodične zone, a realno cene su još uvek ok i kvalitet života je odličan. Kad smo već pomenuli prodaju, da li postoje neke greške koje ljudi obično prave pri toj prvoj kupovini? Recimo, ono što ja uvek volim da naglasim je i da nekako kristališemo odgovor pre bilo koje odluke, da li ljudi žele da koriste stan ili žele da investiraju i da posle toga damo stan na rentiranje. Jako velika razlika, jer imamo kriterijume i ciljano moramo da se odlučimo za ili A ili za B opciju. Zbog kvaliteta, zbog lokacije, zbog izvršetka, zbog iznosa novca, jer ako će klijent da koristi stan, moramo da je vrlo dobro razmišljamo i na koju stranu je okrenuta zgrada, koji pogled, i koja je veličina terase, i kakva je kuhinja, koji je kvalitet unutrašnjeg interijera, dok kad gledamo investiciju, gledamo lokaciju i ticket price. To je znači cena stana u tom momentu da dobijemo što nižu. Nebitan je sprat, nebitna je orijentacija, bitno da dobijemo najnižu moguću cenu u toj zgradi na toj lokaciji, zato što ćemo taj stan ili posle preprodati ili ćemo garantirati. Tako da nije bitna ni veličina stana, koliko bitno samo dobijemo tu cenu u tom početku. Tako da je jako bitno da samo razgraničemo. Mnogi naši ljudi hoće da kupe stan, da ga koriste i da ga isto vreme rentiraju. I onda tu nekako napravimo taj disbalans u profitu kasnije, jer ako smo kupili nešto što se vama sviđa, to posle možda neće doneti pare za neko rentiranje. Tako da to je neka ta greška, da kažem, gde ljudi moraju da se odluče šta će da dalje rade sa tim, da bi bilo pametno investiranje, odnosno pametna kupovina. Šta je iz tvojeg iskustva više trend trenutno na tržištu? Da li ljudi više kupuju za život ili za investiranje? Za investiranje, da. Ljudi kupuju više za investiranje zato što su shvatili da je cena vrlo pristupačna. Imamo stanove koji su manji nego cena stanova u Beogradu, u Novom Sadu, i onda vrlo lako dobijamo interesovanje i mislim mnogi ljudi imaju nekretnine već po Srbiji, tako da ovo je nekako sledeća stanica kao sigurno investiranje u državu koja je vrlo stabilna. A da li možeš da mi kažeš koja je onda to realna stopa povrata ulaganja u Dubaju danas? Pa uvek se okreće negde oko 8% tog od ukupnog iznosa investicije. Međutim, naravno, short term rent, to su oni kao stan na dan, donose 10-12%. Zavisnosti agencije koje se bave tim stanovima za rentiranje uzimaju 20%, što nije malo, ali svaki taj stan koji je na dobroj lokaciji, specijalno pored mora, može da napravi jako puno para, zato što premanje stanova nije puno
ovde je standard da dobijete stan koji dobijete u izgradnji sa sve opremljenim kupatilima, kuhinjom, parkingom, naravno teretana, bazen, to je standard. Svaki developer mora to da da, čak i orman, i tako da ono što je vaše kao investiranje čisto neki nameštaj što uopšte ne zahteva jako puno novca dodatnog investiranja, tako da zavisnosti da li hoćete da rentirate, uložite minimalno i dobijete posle povrat na dobroj lokaciji jako brzo za to stan na dan rentiranje. Međutim, ako rentirate na godišnji period, onda to ispada oko 8%, ali jako puno imamo situacije gde su ljudi kupili stanove po jednoj ceni pre 5 godina, a sad su cene duple. Tu smo imali na onom beachfrontu gde su ljudi kupovali po recimo 800.000 eura, trosobne stanove sad ti vrede po 2 miliona, tako da negde se duplira, negde ostane isto, negde poraste. Individualno je, zato trebate pomoć agenta koji će da vas navede. Mi nikom ne možemo da obećamo, niko ništa ne zna šta će da se desi sutra, ali je bitno da nekako izaberemo maksimalno od potencijalnog, od toga što je dato. A da li onda možemo kažemo da je sada povoljan trenutak za investiranje? Da, sigurno da jeste. Situacija u svetu kakva jeste, nama stvarno pomaže ovde i otkako su krenule sve ove nestabilnosti što se tiče ratova i svugde po svetu, nekako ljudi su uplašeni i svi mahinalno dolaze ovde, iznose novac u strahu, investiraju ovde kao neku sigurnost. I stvarno je moment zbog toga što su jako pristupačni uslovi, jako puno opcija, i skupih i jeftinih, dobrog kvaliteta, možemo jako puno naći na marketu, dobru cenu, dobar kvalitet, dobre lokacije, tako da stvarno, ja mislim da ne postoji bolji uslovi bilo gde na svetu nego trenutno u Emiratima. Znači možemo da kažemo i dalje je to stabilna investicija, Sigurno. ne samo Dubai kao fancy destinacija. A reci mi, koji su to najčešći mitovi koji postoje o kupovini nekretnina u Dubaju koje bi možda volila da razbiješ? Pa najčešće taj mit koji smo već spomenuli da će ti graditelji koji prime novac od investitora pobeći negdje ili nestati, kao što sam već rekla, to je mit, to ne može da se desi, zaštićeni su ljudi ovde zato što postoje ti računi gde su vaše pare sigurne. Drugi mit je isto da je to jako težak proces, kao što sam rekla, ne morate uopšte budete prisutni, čak i pri preprodaji stanova, imam gomilu klijenata koji daju to ovlašćenje. Ne morate i budete tu, ovlastite agenta ili bilo koju osobu, rođaka, sestru, prijatelja, da preprodavaš stan, tako da uopšte nije tako komplikovan proces. Čak je sve olakšano da se i taj preprodaja stanova obavi lako posle i stalno se to dešava, tako da stvarno je to ono najproštenije moguće, gde sam ikad videla, čak i preko videa možete da date svoj pasoš i da date neku potvrdu nekom drugom da proda stan ili da kupi za vas. Ja sam imala takvih isto iskustava gde sam kupovala za klijente koje nikad nisam upoznala, samo na kontu dokumenta koje sam primila, su dobili stan, popisali preko e-maila ili Whatsappa i postali su vlasnici stana, koji su sutra mogu da prodaju i nikad ni ne vide tu nekretninu. Super, to mnogo ljudi sa Balkana ne znaju i utiska su da je to neki prekomplikovan proces, zapravo nije tako. Ovdje sve ima svoj jasan sistem i uopšte nije komplikovano, šta više vrlo je brzo, profesionalno i što je najvažnije sigurno. A to je ono što izdvaja Dubaj od mnogih svetskih destinacija. Ivanka, spomenula si ranije da je dosta klijenata sa naših prostora. Interesuje me kakvi su naši ljudi kao kupci. Šta je to ono nešto na što najviše obraćaju pažnju? Pa ja jako puno radim s našim ljudima, jako puno dobijam preporuka iz Srbije, što prijatelja, što moji klijenata već od pre, tako da recimo 70% su klijenti iz Srbije, stvarno volim da radim s našim ljudima. Pa naši ljudi generalno su samo uplašeni i to je prosto, ne mogu da ih krivim i prosto iz neznanja dolaze, ne znaju proces i onda su uplašeni, što imamo jako loše iskustvo iz naše države. I onda klijenti su samo uplašeni, ali nakon preporuke, ukoliko dobiju neku preporuku da rade sa mnom i da poslušaju moj savjet ili da prosto dobiju ponudu od mene, samim tim su nekako sigurni i kako pričamo na našem jeziku, ja im to vrlo brzo pojasnim i onda se oni opuste i naprave jako brzo odluku. Tako da naši ljudi, kad već se jave za informaciju, već su se odlučili iz iznos novca koji žele, već su doneli odluku. To tako ide u prodaju. Čim su se javili, već znaju šta žele, prosto samo trebamo da izaberemo ono što najviše odgovara njihovom interesu.
Tako da stvarno volim da radim s našim ljudima. Za sve one koji razmišljaju da naprave taj prvi korak i investiraju u Dubaj, gde mogu da te pronađu, da se jave i da dobiju više informacija? Ostavit ću e-mail i stvarno sam tu na preporuku, svi ljudi mogu da se jave, pošaljem e-mail, ja sam uvek raspoložena za sastanak. Naša agencija na Sheikh Zayed Roadu, na ovom glavnom putu u Dubaju, tako da je jako lako da se nađe. Mi radimo od kancelarije od 10 do 6, radimo na principu walk-in, isto kogod dođe, možda popije kafu, dobije informaciju, koliko nisam ja tu, moji kolege su tu, tako da smo vrlo otvoreni za informacije, što putem maila, Whatsappa, sve funkcioniše preko Whatsappa danas, tako da smo stvarno onako easy i laki za pronaći. Super, ja ću sve linkove ostaviti u opisu ove epizode za sve one koji žele se javi da dobiju informacije iz prve ruke. A sada voljela bih da malo okrenemo perspektivu sa klijenata na tebe. Hajde pričamo malo o tvojoj profesiji. Za sve one koje zanima posao u real estate sektoru, kako izgleda plata? Da li uopšte postoji neki fiksni deo ili je u nekretninama to isključivo samo provizija? Sad, to je jako dobro pitanje, zato što ga dobijem jako puno od mladih ljudi, prijatelja koji žele da krenu da radi real estate i ja nikad ne želim nekog da razočaram i kažem to je jako lako, sve plaćeno. Nije. Posao u agenciji gde radim, postoji znači dve opcije kad radite real estate, da radite za developera ili za agenciju. Ja radim za agenciju. Radila sam u nekim periodima i za developera. Trenutno radim za agenciju od 2017. i nemamo platu, ne postoji plata, radi se samo za proviziju, isključivo je sve ono što vi napravite, dobijete procenat od onoga što prodate. Tako da, jako je tržište prezasićeno, ali je samim tim i vrlo motivišuće za radnike, kogo dođe, jako je velika motivacija, zato što su i zarade velike, tako da kogod je spreman da radi puno, Dubaj je pravo mesto, zato što stvarno može da se lepo zaradi, ali takođe je jako surovo ako ne radite ili ukoliko niste spremni, ako niste sposobni za ovaj posao, morate biti komunikativni, brzi, da imate vozačku dozvolu, da imate para, da platite te prvi period. Ništa nije obećano, nekad možete prodati jednog danu ogroman iznos da zaradite drugih par meseci, možda nećete ništa. Sve na vama. Tako da sve se radi na procenat i sve ono kako vi organizujete svoj dan i koliko ste motivisani. Znači možemo da kažemo to je ono klasično, onda ko ne rizikuje taj ne dobija i možda budeš istojan do te prve prodaje. A da li postoji otprilike neki vremenski period, ako možeš da mi kažeš, koji bi bio potreban jednom agentu u početku da dostigne neku stabilnu zaradu? Pa, vrlo izazovno trenutno. To je pre bilo onako malo stabilnije. Recimo nekih godinu dana je dovoljno da vi naučite delove grada, da naučite razlike između tih graditelja, da možete da edukujete u stvari svog kupca i da ga navedete na pravi izbor. Jer jako je jako bitno da imate znanje koje možete da prenesete na klijenta, jer jako je lako vidjeti to kako Instagram predstavlja. Samo smo prikazali video i stan je prodat. Nije, zato što jako puno postoji pitanja tu iza toga i klijenti jako puno pitaju i žele da znaju i market, kakav je oko te zgrade i konkurenti i kako mogu da preprodaju i koje su cene renti. Jako morate imati puno informacije. Naravno, sad je lakše, postoje sve ove aplikacije, ali morate imati znanje, sigurnost i to ne može da se stekne preko noći. To mora da prođe jedan period, pa jednu godinu dana minimum, da vi postanete stvarno sigurni u svoje znanje i da znate o čemu pričate. Tako da posle godinu dana možete tek da budete nekako, jer neće vas ljudi ozbiljno shvatiti, nijedan investitor ili osoba ko kupuje, ako zna da ste tek došli, osjećate tu nesigurnost, neće znati da li da vam veruje u to što vi pričate. A koje su to osobine koje bi jedan agent po tvojom mišljenju trebao da posjeduje da bi bio uspešan u Dubaju? Komunikacija, konekcije, brzina, jako bitno da ste brzi u reagovanju, odgovorima na poruke, da ne ispustite nijednu šansu koja vam dođe. Ljudi žele danas svi jako brzu informaciju. Koliko je cena ovde, koliko mogu da rentiram, da li mogu da prodam, nađi mi ovu informaciju. Jako brzina je bitna. Konekcije, da dobijate stalno preporuke od ljudi, da ljudi znaju da vi radite real estate i naravno vaša motivacija. Znači morate biti, kako da kažem, self-motivated, morate da budete stvarno motivisani iznutra iz sebe da bi mogli da svaki dan iznesete i da vas vodi kroz tu prodaju koja nije laka, kao nijedna prodaja.
Sad, reci mi kako izgleda jedan tvoj tipičan radni dan i šta smatraš najuzbudljivijim delom svog posla? Poznavanje novih ljudi, generalno ono što mene stvarno privlači u ovom poslu je ta jako velika mogućnost i ništa nije limitirano. Koliko god da vi radite, ako želite da imate neke dane kad ne želite da radite, ne morate da radite, kada ste motivisani, možete da radite ceo dan, celu noć, niko vas ne sprečava da šaljete na WhatsApp poruke klijentima, da ih informišete, da im šaljete cenovnike, tako da fleksibilno radno vreme, fleksibilnost u poslu je nešto se meni stvarno sviđa, ali isto tako, kako da kažem, morate se probudite svaki dan sa tom istom motivacijom i to je ono što mene stvarno drži, jer znam da ništa nije sigurno i nekako stalno sam u tom nekom tempu, zato što kad dođem u ofis i vidim moje kolege koji su svi spremni da rade i da prodaju, nekako ja i koja sam htela da, ne znam, budem na Instagramu samo daj da se fokusiram na posao, tako da nekako je stvarno challenging. Ali nikad nije dosadno. Nikad nije dosadno. Ja baš volim takve poslove. I nekako je van ofisa ste što trebate da odradite u ofisu, odradite, što trebate napolje, idete po sastancima, na građevinu, na placeve, pokazujete ljudima, tako da je stvarno dinamično. Svaki dan donosi nešto novo. Da. Koliko je poverenje bitno u tom luksuznom sektoru i kako ga ti gradiš sa klijentima? Jako je bitno i tu je bitna preporuka, zato što smo mi agenti koji, naravno da imam neke direktne klijente koji su moji prijatelji od pre pa me znaju, pa vrlo su upoznati gde ja radim, šta radim, ali jako bitno to poverenje i stabilnost da ste u jednoj istoj agenciji, dug period, da ne menjate poslove, pošto danas na tržištu jako puno agenata menja iz developera u agenciju, pa sutra ode opet i developer i onda nekako izgubi se ta stabilnost i klijenti to vide i osete. Bitno je, znači, to poverenje i preporuka. Uvijek je preporuka jako bitna. Ja najbolje klijenta sam uvijek dobila na preporuku od mojih ili starih klijenata ili prijatelja, tako da ta neka završna reč je uvijek ta preporuka gde su ljudi sigurni da mogu da vam veruju i onda su spremni da investiraju neke veće investicije i da, ne znam, moje su najveće te prodaje uvijek bile na preporuku ljudi koje ja znam već. Tako da nekako jako bitna ta konekcija s ljudima i da gradite tu koliko planirate da radite u narednih, ne znam, par godina, da prvo pravite taj neki network, da upoznate ljude i da ljudi znaju da vi to radite. Morate raditi na svom ličnom marketingu, kao i marketingu projekata, gde to sve zajedno dolazi u jednu celinu. Kad smo već kod prodaje, sjećaš li se svoje prve prodaje i kako je to izgledalo? Da li si možda imala onaj moment, kliknulo mi je, ovo je posao za mene, ja to mogu? Pa jeste, kao svaki početak, nesigurni ste i potrebno je bilo 3 meseca za moju prvu prodaju. I to je bila poznata ličnost iz Srbije, sportista, tako da to me baš motivisalo, zato što bila je oko 6 miliona dirhama ta prodaja i to je bilo, i sad je veliki iznos i to mi je dalo tako tu neku prvu motivaciju, zato što te prva 3 meseca dok sam učila sve informacije, sedeli smo po ceo dan u ofisu, 8-9 sati, zvali po 100 ljudi na dan, i ništa se nije dešavalo. I onda kako je došla ta prva prodaja, to mi je dalo onako dokaz, ok, ja to znam da uradim, naravno uz podršku mog menadžera i cijele agencije, tako da stvarno postoji ta neka prekretnica i kad dobijete te neki prvi deal, da vam tu neku dodatnu snagu. Divno i stvarno mislim da svako ko sad sluša, ko je makar jednom doživao taj klik u životu, zna o čemu pričaš, to onaj osjećaj kad znaš da je sve na svom mestu. Da li bi mogla da nam otkriješ koliko je bila tvoja najveća prodaja do sada? Onako da malo inspirišemo ljude. Pa, znate kako, brojke nisu tako velike, zato što stalno prodajemo stanove koji su okvirno uvek po 700, 800, 900 hiljada eura, 1, 2 miliona i to su te neke brojke koje se vrte. Neki veći iznosi su, eto recimo kad sam prodala ceo sprat u jednoj zgradi ili plac za izgradnju zgrade, to su nekih oko 10 miliona eura recimo iznosi kako da kažem, u jednom one shot, ali generalno se vrte te manje brojke, ali češće, eto, tako mogu reći. Sjajno, stvarno. I mislim da je ovde, svaka ti čast, i mislim da je ovde jako važno da pomenemo koliko je u stvari discipline i truda i rada iza takvog uspeha, to je ono što često ljudi nažalost ne vide. Koliko je po tom mišljenju važno prisustvo agenta na društvenim mrežama u Dubaju? Pa bitno je, jako je bitno, to je neka vaša lična karta, ljudi vas tu pronađu, uvek vas nekako proveravaju, zato što su mnogi ljudi skeptični, ne veruju, misle da mi to možda samo snimamo ili se ni desilo ili je neki... Najčešće. Da,
I priznaju i kažu, ja sam te proverio, stvarno radiš. Mislim, ne znam šta tu ne bi bilo nestvarno, ali jako bitno baš to da ljudi vide, ok, radi se, ja sam prodala stanove ljudima koje nikad nisam ni upoznala. Jedna devojka godinama me pratila na Instagramu iz nekog sveta fashiona i čisto postale smo prijateljice preko Instagrama i onda mi je pisala jednom, ćao Ivana, ja imam muž, hoćemo da kupimo stan. Nikad se nismo ni upoznale, prosto smo razmenili dokumentaciju, oni su kupili 2 stana od mene, tako da ću ti reći da stvarno može da se kanališe i to nekako prodaje i stvarno znači. Nije sve kao što izgleda, nećete snimiti 2 videa i prodati 10 miliona u stanovima, to se neće desiti. Jako bitno što si to pomenula, ali stvarno danas je Instagram jednostavno vrsta digitalnog CV-a i ljudi provere tvoj profil Sigurno. i odmah steknu utisak o tebi, tako da mislim da je to Mora jako da važno postoji. da se bude autentičan. Ja iskreno ne volim, nisam neki specijalista, ne volim kameru toliko i nisam klovan, ja da kažem nekim mojim kolegama koji se snimaju stalno tako i prave te neke videe, neće ti tu doneti prodaju, da budeš showman, ti si prodavac, ti nisi, ne radiš u cirkusu, nego prodaješ stanove, tako da mora da postoji neka vrsta komunikacije sa klijentima da oni vide da si im možda zanimljiv, možda ćeš privući pažnju, ali to nije ono što donosi stvaran posao. Ne možete samo na bazu Instagrama fokusirati vašu prodaju. Znači ne može samo da se pokazuje raskošan život u Dubaju, glamu, To je deo. luksuzni stanovi, već može biti Ne, autentičan. rekla bi 15%, recimo. Mora biti taj deo, prosto da postoji, ja sam čak i platila stručnjaka jednu ženu da mi napravi neki plan i ona mi je rekla moraš da pokažeš i način svoj života i kako živiš i sve, prosto da ljudi vide nekako, vole da se poistovete i tako te i bira klijent na konto toga kakav si ti, kao što biraš doktora s kojim ćeš, da li ti se svidi energija. Tako da mi je ona savjetovala čak budi prirodna, pokaži da treniraš, šta radiš, čisto da. Jer ja sam nekako u nekom momentu čak i postala onako, ne želim da pokazujem svoj život, ali mi je ona rekla, pokaži malo tu svoju, taj svoj deo koji nije samo biznis. I tako da mora da postoji taj neki deo i znači. Slažem se. Šta je to što ti se najviše sviđa u Dubaju, a šta ti najviše nedostaje sa Balkana? Pa sviđa mi se ta sigurnost koja sve manje ima u Evropi, kao što znamo, gde je stvarno sve pod kamerama, nekad to nije dobro ako napravite kaznu za vožnju, ali s druge strane stvarno nas obezbeđuje i stvarno živimo u najsigurnijem gradu na svetu, možeš se složiš. Sa Balkana kao i svima nama nedostaje hrana, međutim ima i restorana ovde, sve više, što ruskih, što srpskih. Tako da nekako hrana, ali iskreno da ti kažem, sve manje, ja sam ovde već i 10 godina kao i ti, ljudi koji me znaju, vole, me posećuju, ja naravno odem par puta godišnje, ali Dubaj pruža stvarno sve i našu hranu i stvarno onako nekako, čak i postoje sad i naše ti restorani gde je naša muzika, tako da nekako smo bliski i stvarno evo sad ima i 3 leta na dan. S Fly Dubaju, tako da nismo tako daleko. Da, mislim da onda kasnije s vremenom shvatiš da ti možda nedostaju ljudi, a ne mesto, jer jednostavno vremenom Dubaj postane tvoj dom. Da. Drugaricu koja posećuje stalno i ljudi stvarno dolaze sa sve češće. Jako je to sad postalo blisko tu 5 sati leta, tako da nismo tako daleko. Jedino što bih ja možda rekla je ta neka spontanost ovde malo fali i to neko okupljanje bez povoda. Tipa u Dubaju je nekako život coffee to go ili ti kafa na brzaka, usput. Pa meni to odgovara, iskreno, ne mogu ljudi da te nađu tako u prolazu, nego moraju da te da bukiraju tvoje vreme, da planirano se nađete s ljudima. Nema tog nekog ispiranja, nekih tih nepotrebnih kafa, kao što si rekla, organizovan dan, organizovano vreme, znaš kad si s prijateljima, kad si na poslu, moraš, gužve su ogromne, grad je pun, tako da ta organizacija dana. Nema tih prostora gde može da ti isklizne vreme i neko da te ukrade. Da. Ivanka, za kraj, koja bi bila tvoja poruka svim našim ljudima koji razmišljaju da dođu ovde i žive? Da ne budu uplašeni, da veruju u sebe, da je svaki početak težak, ali ukoliko ste okruženi pravom energijom, pravim ljudima, uvek ćete naći način da dođete do svog cilja na pravi način, sa svojim radom, trudom, morate da verujete u sebe, ne morate čak ni imati, ja to uvek kažem, ni školu neku, znam gomilu ljudi koji su napravili ogromne biznise i bez neke škole, tako da ništa nije garancija, možete imati najbolju diplomu i sve potencijale, ukoliko niste spremni stvarno da radite, da stavite energiju u nešto, najvažnije je to kako vi zračite, kakve ljude privlačite.
kao i u svemu u životu, tako da stvarno morate da prvo verujete u sebe, da se izgradite i onda s tim nekim svojim nekom svojim jačinom da dođete ovde. Tako da stvarno se ne boje, jer kako da kažem, ovde je stvarno već, kao što si rekla, jako puno naših ljudi ima, sve nekako već pristupačno i nema uopšte razloga za neki strah. Jedino rad, to mora Baš lepo rečeno i stvarno mislim da je to u stvari ključ, ta hrabrost i vera da može da se uspe bilo odakle da se kreće i nekako kroz iskustvo, ono što sam videla, Dubaj to ume i da nagradi. Uvek i ti si svedok, svi mi koji smo istrajali, nekako i nismo odustajali, nekako smo našli put. Što nije situacija ni u Srbiji, nekako naši ljudi koji su školovani, koji se trudi rade, sigurno imaš prijatelja, nisu naišli nakon toliko godina rada na neku satisfakciju, odnosno nije ni ovde ništa sigurno, ali prosto oseti se taj rast, oseti se ta neka energija koju možeš da iskoristiš i prosto je svaki dan sve bolje, svaki dan si više motivisan, situacija i država ti daje tu neku energiju da ti ni ne mora biti podrška ni porodica, nego prosto oni stoji iza tebe sa idejama i potrebno je samo da verujete u sebe. Ivanka, hvala ti mnogo što si podelila svoje iskustvo i hvala ti što si bila moja prva gošća. Hvala Dušica što si me pozvala. Stvarno mi je bilo prijatno s tobom i stvarno mi je zadovoljstvo da motivišemo mlade ljude da se pokrenu, da veruju sebe i nadam se da ćemo ovom pričom malo dostigli to. A vama hvala što ste bili uz nas u ovom prvom izdanju podcasta Dubaj na balkanski način. Ako vam se epizoda dopala, zapratite kanal i ostavite komentar. Jako bih voljela da čujem vaše utiske. Vidimo se uskoro sa novim pričama i novim gostima.